11. poglavlje. Tog dana, prvi put od kako je stigla, Poli je počela da mesi potpuno čiste savesti. U pokušaju da ublaži osjećaj krivice zbog Gillian Munns, počela je da je pravi malu korpu ukusnih poslastica. Slatke kolutove i brioš i pen o šokolad. Bio je to složen posao i uživala je u njemu. Na pola popodneva odnela je Nila do prozora. Dobro, hajde onda, rekla je tužno. Sunce se presijavalo na vodi, osvetljavalo luku i napolju izgleda bilo divno. Hoćemo vežbati letenje. Nil se ljutito zapištao. Spustila ga na prozorsku dasku i on je skočio ponovo na pod, tražeći mrvice. Nema više mrvica, rekla je grešno svesna brioša koju mu je dala. Stvarno se gojiš. Ponovo ga je podigla na prozorsku dasku. Ne želim da te guram, rekla je. Dosta mi je padova za jedan dan. Ali stvarno moraš, stvarno ćeš morati da ideš. Moram te vratiti. Pa, hajde da ne pričamo o tome, ali zaista moraš da ideš i moraš biti spreman. Neverovatno, Niliju je sumnjičavo odmeravao, a onda malo zamahao krilima. Povređeno krilo mu je bilo kao novo. Ne bi se moglo primetiti da mu se ikad nešto dogodilo. Da, rekla je Poli, to je to. Zašto ne odletiš i ne uloviš ribu? Činilo se da Nil prilično napeto gleda u more. Nakrivio je glavicu dok su galebovi ispuštali prodorne krike upleteni u neku gužvu ili kavgu. Pomerao je kandžice s jedne na drugu stranu. Poli je prestala da posipa radnu površinu brašnom i prišla je da ga bolje vidi. Dole u luci je videla ribare, ne i Tarnija, kako puše i ćaskaju. Jayden ju je mahnuo i kad je video šta radi, pružili su ruke ka maloj ptici. Nile, Nile! Svi su uzvikivali da ga ohrabre da krene. Jayden je mahao ribljom glavom. Poli se nasmešila. Vidiš? Rekla je. U redu je, hajde kreni, kreni. Gurnula ga je napred, veoma nežno. Isprva polako Nil je podigao krila, a onda elegantno koliko već to može debeljuškasti mali tupik, vinuo se snažno u vazduh. Poli je zapljeskala. Napred, Nile, viknula je. Napred, dečko, hajde. Pomalo se usplahirio na to i prebrzo zamahao krilima malo, pa se zaneo nadesno, ali ribari koji su ga hrabrili naveli su ga da se usredsredi i on je sleteo, prilično istrzano i neizvežbano, pravo u Jaydenove ruke gde ga je čekalo ukusno parče ribe. Ura, svi su se radovali. Tupi, pridružila im se Poli iz stana, smešeći se. Čekajte samo da donesem fotoaparat. Dohvatila je telefon i kad je Jayden usmerio Nila nazad ka njenom prozoru i ponovo ga pustio, slikala ga je u letu, dok su se momci smeli iza njega. Posle toga letao je gore-dole zbog komadića brioša i ribe čitavo popodne. Poli je razmišljala da to verovatno nije dobar trening za povratak u divljinu, ali tešilo se mišlju da je barem dobra vežba letenja. Brioš i peno šokolacu i zašećereni kolutovi ispali su savršeno. Izašla je sa dve korpe i ostavila ih Tarniju sa strogim uputstvima da jednu podeli momcima, a drugu odnese gospođi Munns u bolnicu. Čula je od njega da će zadržati nekoliko dana na posmatranju, delom zbog povreda glave, a delom da je provere mentalno stanje. Bila je zadovoljna zbog toga, ali zabrinuta zbog Gillianine radnje. Ako je ne počisti, pojavit će se miševi, sigurno. Razgovarala je sa Muriel u prodavnici. Pomogla bih, rekla je Muriel, ali radim smenu ovde od 12 sati. Nisam sigurna da mogu da stignem. Gospode, izgovorila je Poli, u ovom gradiću svi su neverovatno naporno radili za život. Možda je bolje da to obavim sama. Kad je otišla tamo sledećeg dana, svuda se širio užasan miris buđi i bila je sigurna da je čula šuškanje miša. Sklonila je nekoliko vekni koje su mogli poslužiti da napravi puding od hleba i putera koji bi možda mogla prodati ako ga zamrzne. Zamisao nije bila baš najbolja, ali ništa je drugo nije padalo na pamet. Zatim je dohvatila Kerensinu kutiju sa proizvodima za čišćenje, zasukala rukave i bacila se na posao. Brzo je postalo očigledno. Nije ni čudo, pomislila je, s obzirom na Gillianin težak život, da radnja već dugo nije propisno oribana. Bilo je mrvice između, prilično lepih staklenih vitrina iz 50-ih, prljavštine po tavanici, paučene u ostavi gde više nije bilo brašna. Poli se čudila kako je za ime sveta moguće sam voditi pekaru, ali Muriel je objasnila da je Gillian imala neku pomoć preko leta, a osim toga odavno je odustala od pravog pečenja jer joj je bilo jeftinije i zgodnije da poručuje gotove proizvode. Nažalost, firma od koje je poručivala bila je specijalizowana za jeftino, neprečišćeno brašno i neukusne dugotrajne proizvode. Možda nisu koštali mnogo, ali cena im se održavala na ukus. Ako je postojalo nešto što Poli nije mogla da svari, to je bio loš hleb. Hleb, kamen temeljac ishrane, jedna od osnovnih stvari u životu. Ako to ne uradiš kako treba, oduvek joj se činilo, pa onda ni ostatak dana neće proći dobro. I kad se moda promenila i hleb postao nešto nezdravo što brzo goji, to joj je samo učvrstilo rešenost.
Ako svi moraju jesti manje hleba, onda ima smisla praviti hleb najvišeg mogućeg kvaliteta. Polly je kao i svi volela najjeftiniji beli hleb za predivan, hrskav, sočan, slan sendvič sa slaninom. Ali kad se radilo o hlebu kao zasebnoj hrani, to smeće joj se činilo kao običan gubitak vremena. Naročito kad su i pećnice i oprema još bile tu i samo su čekale da ih neko upotrebi. Mešanje hleba zahteva vreme, ali nije teško, a krajnji rezultat uvek je vredan truda. Dok je usisavala, čistila i ribala, shvatila je da joj taj posao uopšte nije mrzak. Zapravo je uživala, baš kao i dok je čistila mali stan. Sunce je sjelo kroz sveže oprane izloge i počela je da se osjeća malo korisnijom. Jedna ili dve osobe promolile su glavu kroz vrata da pitaju za hleb i gospođu Mans. Vest se proširila gradom. Polly je odgovarala što je iskrenije mogla da je gospođa Mans spala i zadržali su je na posmatranju. Znači preuzimaš ovo mesto? Pitao je Jayden dok je prolazio u vreme ručka. Zar nemaš ni parče pite, ništa? Ništa, odgovorila je. Izvini, je li prodavala dobre pite? Nije, žalosno je odgovorio. Ali znaš šta kažu i za najgoru pitu? Može se pojesti. Nisam to znala, priznala je. Što ne počneš da pečeš ovde? Pitao ju je. Umeš da pečeš, dakle... Zato što, odgovorila je, nije baš po zakonu ušetati u tuđu radnju i početi tu da radiš. Pa šta sad radiš? Pitao je. Nasmešila se. Samo pomažem. Zašto ne pomogneš tako što ćeš mi napraviti pitu? Predložio je. Kad tako kažeš, zvuči jednostavno, rekla je. Tarni je izgledao umorno kad je promolio glavu kroz vrata pekare te večeri, ali iskreno se iznenadio. Opa, izustio je. Nasmešila se. I ona je bila iscrpljena. Vrlo malo je spavala, ali nije mogla verovati koliko je napredovala u čišćenju pekare. Čak je očistila i rerne, hladne i masne od dugotrenog zanemarivanja, a sad su bile sasvim spremne da se vrate u život. Nisam to video u ovakvom stanju, glas mu se malo utišao. Godinama. Kako je ona? Pitala je. Slegao je ramenima. Ratoborno. Žele da obave potpuno psihičko ispitivanje, a ona im je odbrusila kuda da idu. Ha, uzviknula je. Svaka je čast. Drago mi je što se podjednako vređa. Je li jela moj brioš? Jeste, odgovorio je. Rekla mi je da je grozan, ali sve je pojela. Pa, to je dobar znak, rekla je. Tarni je ponovo pogledao okolo. Šteta što je tako uporna i tvrdoglava, rekao je. Mislim, treba ti posao, je li tako? Treba, žarko je odgovorila. Meni se čini očigledno, izjavio je. Ti mesiš i pečeš, ona ostaje vlasnica firme, radite zajedno. Polly se uspravila. Uf, rekla je. Šta je bilo? Pitao je zbunjeno. Ona me mrzi? Pa šta, to je samo posao. I Jayden mrzi mene. Jayden tebe obožava, pobunila se. I 10 sati u ovom malom prostoru s njom. To bi bila propast, veruj mi. Pa šta ćeš raditi, prijaviti se na biro? Zar ne bih mogla biti ribar? Osmehnuo se. Zubi su mu se belili na preplanulom licu. Za to se rađa. To je rasistički. Ne, ozbiljno, ako nisi rođen za to, jednostavno je previše grozno. Bacila je pogled na Rerne. Možda bih mogla da radim ovde neko vreme, samo dok se ona ne vrati. Ponovo je slegao ramenima. Misliš li da si dorasla? Ne znam, odgovorila je sasvim iskreno. A ti? Nasmešio se. Znaš, rekao je, mislim da bi mogla sve, samo ako pokušaš. Uzvratila mu je osmeh. Osim ribarenja, rekla je. Pa da, osim ribarenja. Narednog dana je dugo spavala i probudila je glasna tutnjava, a za njom i uporno trubljenje. Ko je to? Pitala je otvarajući prozor. Dan je bio veličanstven, paperjasti oblaci su plovili nebom kao deca na putu ka plaži. Bio je to Hakl, na svom smešnom motoru. Podigao naočare i kacigu. Hej, viknuo je, kako si? Dobro, odgovorila i duboko udahnula morski vazduh. Šta radiš? Izgledao je zbunjeno. Dogovorili smo se za danas, sećaš se? Odmahnula je glavom. Dnevnik joj baš i nije bio ispunjen društvenim obavezama. Ne? Nil. Šta je sa Nilom? Vodimo ga u utočište. Dogovorili smo se za subotu. Potpuno je zaboravila. U stvari shvatila je užasnuto, pretvarala se kao da se to uopšte ne događa. Prva pomisao je bila da kaže ne. Ne, ne, ne. Sad kad je Nil mogao da leti, voleo da je prati svuda više nego ikad pre. Ratovao je sa čajnikom, igrao je oko njega dok je kuvao. Iako mu je govorila da ne prilazi, stalno se propinjao prema njemu kad bi zapištao. I povremeno bi ga ljutito kljucnuo. Jednom prilikom je uspeo da ga isključi, što je očigledno doživeo kao veliku pobedu. Mrdaj ti, rekla i ponovo ga uključila na Nilovu ljutitu preneraženost. Nije mogla verovati da je to potisnulo u glavi, uprko svemu što se dešavalo. Ali nije mogla zadržati morskog papagaja kao ljubimca. To je bilo pogrešno. Bilo je okrutno. Svi su to govorili. Ipak činilo je se da je došlo tako brzo.
pomilovala mu je perje i odsutno mu dala malo preostalog brioša. Nil joj se privio uz prst kao da je znao. O, za ime Božije, rekla je ljutito. Dobro, hajde da završimo s tim. Izgledaš pokislo, primetio je Hakal kad je konačno izašla, nakon što se na brzinu istuširala i navukla omiljene izbledele farmerice i iznošene starke. Zaista je bila tužna. Hajde, rekao je, znaš, tamo gde sam ja odrastao nismo se mogli mnogo vezivati za životinje. Šta je to bilo, farma? Pitala je ljutito. Uf, da, farma, odgovorio je. Nastupila je kratka tišina. Poli je pogledala u prikolicu. Ja ozbiljno treba da sednem u ovo. Ne, odgovorio je, samo me prati. Nil može da leti i nosite u kandžama. Pružio je starinsku crnu kacigu s kaiščićem i velikim parom naočara. Jel se tu u blizini srušio nemački ratni avion? Pitala je. Hvala ti, Hakle, rekao je, što žrtvuješ sopstveno vreme i ulažeš trud da pomogneš drugom. Pošto je duboko udahnula, navukla je kacigu preko uvojaka i spustila se u prikolicu. Bila je neočekivano udobna. Kožno sedište se prostiralo duž čitave unutrašnjosti i uspela je sasvim da ispruži noge kao u raskošnoj vreći za spavanje. Čim je smestila Nila, koji je promolio glavu iz kutije gledajući oko sebe, Hakle je uključio motor, spustio nogu, nosio je velike crne čizme i krenuo. Motocikl je bio užasno bučan, plašio je ptice u drveću. Također nije očekivala da će izazvati takvo komešanje. U svakoj ulici kroz koju su se provezli, ljudi su pokazivali na njih. Deca se smejala, a starci se osmehivali što ih vide. Osjećala se pomalo kao slavna ličnost. Nasip je bio otvoren, kamene ploče su se presijavale na jutarnjem suncu i kad su ga prešli, Hakli je krenuo mirnim seoskim putevima. Ubrzavali su krivinama, prolazili pored velikih polja suručice, stada nezainteresovanih krava koje su stajale oko valova s vodom i mukale i prelepih zlatnih ponija, koji su galopirali preko brdovite poljane. Iznad njih, kad su počeli da prelaze preko poluostrva, oštro kreštanje galebova povuklo se pred kopcima koji su besprekorno kružili u vazduhu i prolećnim drozdovima koji su crkutali u živici. Zečevi su pretrčavali put kao meke krznane loptice i vetar je šibao preko motocikla, mada njoj uopšte nije bilo hladno dok je sedela u udobnoj prikolici, umotana u prijetno ćebe. Da nisu imali zadatak, rukama je čvrsto stezala Nilovu kutiju, dopala bi joj se vožnja. S vremena na vreme Hakal bi se okrenuo ka njoj kao da proverava uživali, ali bilo je prebučno da bilo šta kaže osim da mu pokaže glavom kad bi odjednom ugledala suncem okupanu pećinu i žuboravi potok koji je izvirao iz brda ili staru sivu konvolsku kamenu farmu koja je izgledala i oskudno i udobno u isto vreme, sa kamenim krovom među valovitim zelenilom. Tako blizu puta osjećala se kao deo zemlje kroz koju je putovala. I premda su videli malo automobila, biciklista i šetača, kao da je svima njima bilo drago što ih vide, a neki su im čak i mahali. Bila je ushićena dok nisu stigli do isključenja sa smeđom tablom nacionalnog udruženja sa natpisom Utočište za tupike. Srce je se steglo. Ne razmišljaj o tome, rekla je sebi. Misli na nešto drugo. Pogledala je u Haklove duge butine koje su krajnje samouvereno upravljale motorom. Dobro, možda ne baš na to. Ovde na severu pejzaž je daleko kamenitiji i suroviji, vetar hladniji. Ta strana Konvola izložena je Irskom moru sa hladnim olujama i divljim oštrim talasima. Savršeno okruženje za pticu hladnih voda, rekla je sebi. Pomisli kako će mu biti zabavno sa 1.400.000 novih najboljih prijatelja. Razmišljala je, pre nego što je krenula, da uradi nešto Nilu, da ga nekako obeleži, u slučaju da poželi ponovo da ga poseti. Pretpostavljala je da bi mogla da ih pita kad stignu, ali možda bi pomislili da je glupa. I mogla je da se nada da će on zapamtiti, ali tek je to bilo glupo. On je ptica, a ona devojka. Nije nikako mogla da uspe. Osmehnula se tužno na tu misao dok se naginjala na krivinama uzanog puta. Na motociklu se prilično glatko voziš, čim se navikneš na to koliko si blizu asfalta. Hakal ih je najavio telefonom i sačekala ih je ljubazna devojka, snažne sportske građe i s nedvosmislenim novozelandskim naglaskom. Hajde da pogledamo malenog drugara, rekla je podižući Nila izvežbanom lakoćom iz kutije. Nil se preplašeno osvrnuo ka Poli. U redu je, rekla je Poli. U redu je. Dakle, slomljeno krilo? Devojka ga je nežno i pažljivo proučavala sa svih strana. Obavili ste zaista dobar posao, jeli? Dobro. Poli je na svoj užas shvatila da teško vlada svojim glasom. Naravno, nabacio si malo mesa. Devojka je strogo rekla Nilu. Morat ćeš malo da požuriš, dečko. Idi tamo i uzmi svoj deo ribe. Nil je zakreštao i pokušao da se primakne Poli, ali stamena devojka ga je čvrsto uhvatila. Mogu li ja, mislim, postoji li način da ga obeležim? Pitala je Poli. Samo u slučaju da želite da dođete da ga vidite.
Devojka se počešala po glavi. Pa ne mogu, mislim stavljaju oznake, ali samo radi praćenja selidbe. Nisam sigurna da imam oznaku koja bi bila jasna. Znate na šta mislim? U redu, rekla je Poli, samo mi je palo na pamet. Slušajte, rekla je devojka, radite ono što je najbolje za njega, znate to, je li tako? Poli je klimnula glavom, a usno je zadrhtala. On nije ljubimac, stvoren je da živi u jatu i druži se i pare i podiže svoje mlade, baš kao i svi drugi. I zaslužuje tu priliku, zar nije tako? Jeste, složila se Poli smirujući se. Jeste tako. Svaka čast. Dobro, hajde da ga pustimo. S druge strane brda nalazila se staza, obeležena malim tupicima, sve do ogromne stene koja se pružala u more. Poli je uzdahnula. Tamo je bilo tako mnogo ptica da ih je bilo nemoguće izbrojati. Bile su svuda, velike, male, s narandžastim ili crnim kljunom. Gakale su zaranjale u vodu, skakutele u naokolo ili samo stajale uspravno na steni, zureći nedokučivo u more. Ličile su na ogroman crno-beli tepih, izvanredan prizor. Dobro ćemo se brinuti o njemu. Poli je podigla kutiju. Nili očigledno osjetio da se nešto sprema. Mahnito je skakutao gore-dole i okretao glavu za ostalim pticama u vazduhu. Kao da zna, primetila je Poli. I zna, potvrdio je Hakl i nežno ju je zagrlio. Drugom rukom je izvadio nešto iz džepa. Izvoli, rekao je. Možda bismo mogli ovo da upotrebimo. Bila je to mala oznaka kojom je zatvarao svoje kutije za pčelinji vosak. Napravljen od plastike, kolut je čvrsto stezao, ali bio je lagan. Na njemu je čitko pisalo Haklov med. Nisam bio siguran, nastavio je. Vesela devojka je pogledala. O da, rekla je, to bi moglo da posluži. I neće se pomešati sa onima koje proučavamo. Sjajno. Poli ga je pogledala. Hvala ti. Ništa, odvratio je. Uzeo je oznaku i nežno je zakačio Nilu oko leve noge. Nil je s mesta počeo ljutito da je kljuca. Psst, rekla je Poli, nemoj to da radiš, inače... Podigla je ptičicu i posljednji put protrljala je perje iza uha, što je Nil neizmjerno voleo. Zatim mu je nosom protrljala kljun. Ti si mi bio, rekla je, prvi prijatelj koga sam ovdje upoznala. Hvala ti na tome. Zagledala mu se u crne oči. Hajde, idi sada, rekla je. Idi, leti slobodno. Traži prijatelje, pravi gnezda. Spustila ga je na stenu. Potpuno ga je zaokupilo čavrljanje i lepršanje hiljade drugih ptica svuda oko njega. Zatim je koraknuo malo napred, pa ponovo nazad, gledajući upitno. Ne, rekla je, a glas je ponovo malo napukao. U redu je, hajde. Odmakao se malo dalje. Pomazila ga je po glavi posljednji put, a zatim ustala. Pažljivo, oprezno, bio je primetno deblji od drugih tupika. Skočio je s jedne stene na drugu. Drugi morski papagaji su se s mesta okupili oko njega da ga pogledaju. Nastupila je dreka i mlataranje. Ne gnjavite ga, žestoko im je doviknula Poli. Nil se nakratko okrenuo. Izvadila je telefon da ga slika posljednji put, ali dok je namestila fotoaparat, shvatila je na svoju veliku žalost da ga više ne može prepoznati među grupom od nekoliko stotina ptica. O, Hakle, rekla je, koji je on, ne vidim ga. Psst, rekao je Hakl, vidi. Jato ptica je poletela u vazduh, skupljajući se na mestu gde je mladić u šarenoj polomajici delio ribu. I naravno, usred te grupe, mučeći se malo, ali ne odustajući, nalazio se debeljuškasti tupik s malom oznakom na levoj nozi. Poli je gledala kako leti preko stene među ostalim pticama i konačno joj je nestao iz vida. Hakluju je zagrlio i krenuli su nazad stazom. Poli je bila previše uzrujena da bi govorila. Znam da je glupo, konačno je procedila. On je samo ptica. Nil nije bio samo ptica. Žestoko se usprotivio Haklu. Bio je najbolji tupik koga sam upoznao. Nije znala da li da se nasmeje ili zaplače na ovo, pa je samo ćutala. Tamo je kafe, ako ste gladni. Veselo je doviknula devojka, ali kad su provirili u njega, ne samo da je mirisalo na hladne pržene krompiriće i nevesele državne praznike, već je prostor bio prekriven slikama tupika, mekim igračkama u obliku tupika i ostalim sitnicama. Delovalo je potpuno neprivlačno, ali vreme je prolazilo. Jesi li gladan? Pitala je Hakla. Mogao bih smazati i tupika, odvratio je. Izvini, je li to bilo bezosećajno? Jeste, odgovorila je. Okrenula se ponovo devojci. Hvala za sve što ste uradili, rekla je. Nema brige. Izvolite, ovo je broj mog mobilnog telefona, a ovo mail adresa. Devojka je neshvatajući pogledala u parče papira. Ako ne bude napredovao ili ako mu se nešto desi. Poli se zagrcnula. Da, dobro, rekla je devojka neubedljivo. Hajde, rekao je Hakl, idemo. Devojka ga je pogledala. Drago mi je što smo se upoznali. Rekla je glasom koji je Poli čak i tako tužna prepoznala kao zavodljiv. Haklio je uputio svoj široki američki kaubojski osmeh i poveo Poli do motocikla.
Poli je rešila da ne zaplače dok se bezbedno ne smesti u prikolicu gde niko neće moći da je vidi ili čuje, osim dece u poseti centru koja nisu mogla da veruju kako neko ko se vozi u prikolici motocikla može biti tako tužan da plače. Znala je da je smešna i da preteruje i nije mogla ni zamisliti šta Hakl misli o njoj, ali svejedno. Nil je bio obična ptičica, ali pored njega se osjećala manje usamljena u najusamljenijem razdoblju svog života. Imala je pravo da joj nedostaje. Pitala se da li tako izgleda i kad imaš decu. A onda se setila kako je majka rekla da je bog tinejdžera učinio užasnim da bi roditelji bili srećni kad odu od kuće, što je mnogo toga objašnjavalo. Kad je konačno prestala da plače, shvatila je, gledajući kroz naočare za vožnju, da nema pojma gde je. Nisu se vraćali istim putem kući. Umesto toga činilo se da se voze severnom obalom, a more se pojavljivalo i nestajalo svaki put kad bi prelazili preko uzvišice. Upitno je pogledala u Hakla, ali on je zbunjeno proučavao saobraćajne znake i nije primetio. Zatim je nogom dodirnula Nilovu praznu kartonsku kutiju i morala je snažno da se usredsredi da ne zaplače ponovo. Uz glasno škripu kočnica i pokret od koga je gotovo iskočila iz sedišta, motocikl je naglo skrenuo niz peščanu stazu. "Izvini," izgovorio je kroz zvuku motora. Videla je zašto je gotovo promašio skretanje. Nije uopšte bilo označeno. Pitala se kuda je vodilo. Motor je poskakivao po nepopločenoj stazi. Očekivala je da će ih odvesti do farme, ali umjesto toga spuštala se duž ravne poljane, a zatim preko peščanih dina, gde je bilo parkirano nekoliko džipova. Hakl se zaustavio pored njih i ugasio motocikl. Iznenadna tišina posle grmljavine motora bila je gotovo nepodnošljiva. Izašla iz prikolice i protegla se. "Gde smo?" osvrnula se oko sebe. Hakl je nasmešano pogledao po strance. "Jesi li prestala da plačeš?" pitao je. "Uf, da," odgovorila je. "Mislim da jesam." "U redu je plakati, znaš?" "Znam," rekla je trljajući lice da ukloni tragove maskare. Stajali su na vrhu dina i gledali dole. Poli je zinula. Nalazili su se na samom vrhu dugačke zlatne peščane plaže. Bila je ogromna. Činilo se da se proteže u nedogled. Zapljuskivali su je ogromni plavi talasi, a valovita pučina protezala se kilometrima. Plaža je bila gotovo potpuno pusta osim jedne drvene kolibe i skakutavih glava 5-6 surfera u ronilačkim modelima u vodi. Poli je mogla izmeriti veličinu talasa već po tome koliko su sitne te prilike bile dok su plesale po njima. "Šta je ovo?" pitala je. Čak i sada, na samom početku sezone, plaže za surfovanje su bile potpuno zakrčene. Surferi su se gurali i sklanjali jedni druge s puta, a često bi se i potukli. "Ali ovde?" "Pripada Rubenu Finklu," odgovorio je. "On je nešto poput čarobnjaka iz Silicijumske doline, znaš. Zaradio je neviđeno bogatstvo prodajući strogo poverljive odbrambene uređaje. Penzionisao se u 28. da bi surfovao po ceo dan." "Zamisli," rekla je. "O moj Bože, šta, ovo je njegova plaža?" "Ovo je njegova plaža, kuća mu je tamo gore. Potpuno je skrivena, ali dopušta grupici prijatelja da je koriste s vremena na vreme. Nemoj mi reći. Upoznao sam ga na Vortonu, u svakom slučaju." Pogledala je oko sebe, bilo je izvanredno. Sunce je izašlo i sitan pesak se presijavao. Činilo se da je osvanuo prvi istinski topao dan u godini. "Hajde," pozvao ju je, "jesi li gladna ili si još previše tužna?" "Tužna sam," odgovorila je, "ali pomalo i gladna." Hakl je izuo čizme i čarape i ostavio ih pored motora. I Poli učini isto sa starkama, zatim su oboje zavrnuli farmerice i spustili se niz dinu. Poli je pala na dupe i Hakl se nasmejao, a ona mu se isplazila osjećajući se gotovo normalno. Kad su sišli do ruba vode, mokar pesak je bio predivan. Voda je još bila hladna, ali bilo je lepo hodati kroz plićak, pa je Poli tako i uradila. "Neverovatno kako neki imaju mnogo," primetila je. Ugledali su kuću Rubena Finkla, neverovatan savremeni stakleni krug koji je ličio na građevinu u kakvoj bi možda živeo Tony Stark. "Da," oprezno se složio, "ali zar nije divno što čuva nešto ovako lepo? Bori se i za očuvanje okeana." "Zvuči kao sjajan momak." "On je običan mamlaz," rekao je, "ali bori se za očuvanje okeana." Nakon što su mahanjem pozdravili neke Haklove drugove u moru, stigli su do drvene kolibice koju je Poli spazila sa dina. Bila je obojena u belo, a kad su stigli, videla je da je to zapravo mali kafe. Stolovi i stolice nasumično raspoređeni u naokolo, šank i otvorena zavidno opremljena kuhinja. "Opa," izustila je, "predivno. Kako ljudi jednostavno ne siđu i ne unište ovo mesto. Klinci iz okoline sigurno znaju za njega. Put je odmah tu." "Znaju," odgovorio je. "Sanjaju da će jednog dana i njima dozvoliti da dođu. Osim toga, priča se o nadzornim kamerama i stražarima sa mitraljezima." Pogledala ga je. "Ozbiljno?" "O, to su samo glasine," odgovorio je. "Verovatno." Seli su za jedan sto.
Bilo je prijatno toplo, ne previše vetrovito, a sunce joj je lekovito grelo vrat. Uzdahnula je od olakšanja. Divno je. Nizak, zdepast čovek s vojničkom frizurom i dečačkim mrzovornim licem punim pega izašao iz kuhinje sa belom keceljom preko šorca. Hak, druže. Hak je podigao ruku i izveo neki složen pozdravni potez koji je u posljednjem trenutku propao. Kuvar ga je prilično jako udario u rame. Ima kuvara? Pitala je Poli pre nego što je stigla da se zaustavi. Ko ima kuvara? Pitao je čovek. Oprostite, rekla je, samo sam pitala za čoveka koji se ovo poseduje. Zdravo, ja sam Poli. A ja sam čovek koji se ovo poseduje, izjavio je pružajući ruku. I volim da kuvam, ali imam i kuvara. Zapravo, imam tri kuvara. Da, sjajno. Ruben Finkel, drago mi je što smo se upoznali. Vi ste Haklova prijateljica, a? A, da, jesam li u pravu? Posebna prijateljica, posebna seksi prijateljica. Napadno je namignuo Haklu i napravio mali pokret kukovima. Poli je razumela šta je Hakl mislio pod tim da je Ruben mamlac, iako nije znala tačno značenje te reči. Poli prolazi kroz pomalo teško razdoblje. Rekao je Hakl na svoj spori odlučni način. Pa sam pomislio da je dovedem ovamo na najbolju hranu u konvolu da je razveselim. Tako je, tako je. Želite li martini? Ruben joj je pogledao i pucnuo prstima. Ne, ne, znam šta vam treba. Treba vam margarita. Jesam li u pravu ili ne? Margarita oteraju sve loše. Dok se ne probudiš u smeću. Ha! Izleteo mu je pomalo neobičan graktavi smeh. Uf! Poli je imala veoma neobičan dan. Hakl joj je blago klimnuo glavom. To bi bilo lepo, odgovorila je. Svetlo pivo, druže. Svetlo pivo za svetlokosog kauboja u Guglu. Naravno, odgovorio je Hakl. Samo daj. Ruben se vratio s njihovim pićem i seo. Zapravo je bio veoma opušten za druženje, jer je neprestano pričao o tome koliko je surfovao, koliko dama se zabavljalo s njim. Poli je mislila da zabavljanje znači lepu zabavu, ali izgleda da je značilo piti dok se praktično ne onesvestiš. Kakvo čarobno leto će imati i koliko novca je odbio za imanje od ruskog oligarha koji mu je zapretio da će ga poslati u Sibir, ali njega nije bilo briga jer je naučio kung fu i očigledno ga preplašio i oterao. I voli li ona zvezdane ratove? Poli je odgovorila da voli zvezdane ratove ili je barem volela Harrisona Forda u zvezdanim ratovima. Na šta se Ruben pomalo naljutio i izjavio kako su novi filmovi uveliko podcenjeni i ljudi moraju bolje da ih procene, što on i počeo da radi nadugačko i naširoko. Pošto nije morala da priča, mogla je da se isključi prosto uživo u zvuku talasa i plavetnilu neba i otkrila je u utešnom i opuštenom Haklovom prisustvu njegovom krupnom stasu na istrošenoj drvenoj stolici, dugim stopalima sa urednim kratkim noktima zavučenim u pesak. Oči su mu bile iste boje kao i more. Znala je da to iz nje govori odlična Margarita, ali odjednom je osjetila potrebu da mu stavi noge na krilo. Smesta je odagnala tu misao. Dobijala je veoma snažne vibracije od Hakla, a poruka je glasila: "Biću veoma ljubazan sve dok me ništa ne pitaš o mom privatnom životu ili mi se previše ne približiš." I to je bilo u redu. Ni njen život nije bio bez poteškoća. Prisetila se devojke u parku Tupika. Hakl sigurno nije imao poteškoća s devojkama. A kad je već tako, gotovo sigurno je s razlogom odabrao da bude sam. U jednom trenutku, i dalje u svojim mislima i usput ispitujući Hakla u koju boju da oboji svoj novi helikopter, Ruben je skočio i počeo da kuva. Uz mirise i cvrčanje divljeg belog i crnog luka u tiganju, Poli je shvatila koliko je gladna i Margarita je udarila pravo u glavu. Videla je da Ruben odmerava frižider s vinom. Razmislio je na trenutak, a onda odabrao veoma hladan šabli. Da razbisti glavu i prestane da gleda u Hakla, čije setne plave oči kao da su blago treperile, bilo je teško proceniti da li neko tako opušten zaista dreme ili ne, ustala je i pošla za Rubenom u kuhinju. "Ti kuvaš?" pitala je. "Obožavam da kuvam," odgovorio je. "Sjajno mi ide. Da nisam bio kompjuterski genije, imao bih barem 9 Michelinovih zvezdica. To su dve više nego što iko ikad dobio." Nasmešila se. "Šta kuvaš danas?" "Kuvam šta god uhvatimo," odgovorio je. "Imamo par svežih jastoga koje sam ulovio jutros. Približava se kraj sezone, ali još su prilično dobri. Voda je još hladna." "I ona kuva," oglasio se pospano Hakl iz prednjeg dela. Ruben ju je pogledao skupljenih očiju. "Jeli?" rekao je. "Verovatno ne bolje od mene." "Ne, sigurna sam da ne," potvrdila je. "I nisam zapravo kuvarica, pre će biti pekarka." Porumenela je kad je shvatila da je prvi put izgovorila tu reč glasno. Mora da je bila u pitanju kombinacija alkohola i Rubenovog izuzetnog samopouzdanja. "Ali sviđa mi se tvoja kuhinja." Nasmešio je se sa zadovoljstvom. "Da, vrhunska je. Koštala me 250.000 funti. Dopremili su mi iz Nemačke." Učtivo je klimnula glavom. "Hoćeš da nam napraviš nešto što ide uz ručak?" "Uf," rekla je. "Nisam sigurna. Verovatno bih razbila nešto u tvojoj skupoj kuhinji." "Ne budi blesava," odvratio je. "Samo bih kupio drugu." Odjednom je ugledala nešto pozadi.
O moje Bože, je li ono peć od cigle? Naravno da jeste, odgovorio je. I uključena je već sat vremena, spremna je. Ne možeš imati kuhinju na otvorenom bez peći od cigle. Šta bi uradila za picu? Ja bih radije umro nego jeo lošu picu. Pravim odličnu picu. Shvatam, rekla je uz osmeh. Počeo je da je se dopada. Pa ako želiš, mogu napraviti farinatu. Otvorio je gvozdena vrata peći. Zapahnula ih je žarka vrelina. Uspravio se. Šta? Namrštio je čelo. Učinilo se da Ruben nikako ne voli da čuje nešto što već ne zna. Nasmešila se. Pa imaš li brašno od leblebija? Naravno, odgovorio je mrzovoljno. Uzeo je walkie-talkie zakačen za pojas. Brašno od leblebija, odmah. To je neka vrsta palačinke, objasnila je Poli. Ali dobro je, dopašće ti se. Ruben ju je odmerio. Dobro, rekao je. Riba i uz nju palačinke. To će nam biti dovoljno. Brašno je donela služavka koja se ljubazno smeškala, ali nije rekla ništa kad je Poli zahvalila. Poli se zapitala govori li engleski. Dakle, rekao je Ruben posmatrajući kako slaže sastojke. Onda krešeš se sa haklom. Zamalo je ispustila jaja. Zašto? Rekla je. Da li bi ti to hteo? Ruben je ponovo prasnuo i isprekidani smeh. Hej hak, viknuo je. Ovo je živa vatra. Veoma je stručno mutila testo, dodavala još brašna i vode i mešala dok nije postalo dovoljno retko. Zatim je pažljivo nauljila tepsiju i izlila smesu, vešto okrećući testo posle minut dva. Donja strana je dobila zadovoljavajuće crne mehure. Posle minuta na drugoj strani izvadila ga je dugom lopaticom, ostavljenom pored peći za tu svrhu, izvrnula ga na tanjer uz dosta soli i bibera, isekla na četiri dela i dala Rubenu da proba. Bio je tako halapljiv da je jedva dunuo na testo i opekao je usta. Jao, prokletstvo, rekao je. Glupa prokleta vrela peć. Peć je sjajna, rekla je Poli. Ljubomorna sam. Trenutak kasnije probao još jedan zalogaj. Zatim je slistio i ostatak. O čoveče, rekao je punim ustima. Ovo je predivno. Znam, rekla je. Dobre su, zar ne? Napravila je još jednu za hakla koju je također smazao Ruben, a onda mu je konačno odnela jednu. Tada su došli surferi i toliko im se dopalo da je morala napraviti tri ture pre nego što se Ruben uopšte setio da ispeče ribu. Surferi su bili krupni, druželjubivi momci, uglavnom Britanci. Poslednja osoba koja je izašla iz vode, skidajući ronilačko odelo, pokazujući prelep tufnasti crveni bikini i zabacujući dugu plavu kovrđavu kosu, bila je jedna od najlepših devojaka koja je Poli u životu videla. Izgledala je kao model za kupaće kostime iz američkog sportskog časopisa. Zlatna koža je bila blago preplanula i nije imala ni trunke šminke. Imala je mačje zelene oči i široke pune usne. Čak je i Hakl zadovoljno raširio oči dok je dolazila plažom, u predivnom vezenom kaftanu ogrnutom oko dugog vitkog tela. Poli se pitala kako bi bilo da i ona to može. Ili ta devojka uopšte primetila da je pogled i prate kuda god ide? Ili se možda već potpuno navikla? Hoće li se probuditi u 50. i zapitati se kada se svet promenio? Devojka je opušteno izvadila bocu piva iz frižidera, otpila dugača gutlja kao da snima reklamu, a onda se privila uz Rubena kao mačka. Bila je gotovo za glavu više od njega. Ćao dušo, rekla je. Ruben je zagunđao. To predivno miriše, primetila je. Trebalo je da izađeš jutros, napolje je ludilo, čarobno. Da, kako god, odbrusio je mrzovoljno. Nije joj ponudio parče farinate. Boginja je nakratko preusmerila pažnju na Poli, koja se osjećala neprijatno kao da je proučava neka mašina i s mesta je stavlja u kategoriju bezopasnih. Došlo je da pruži ruku da je udari pečat. Zdravo, rekla je devojka uz širok osmeh koji je pokazao njene savršene bele zube. Ja sam Jazz. Zdravo, Jazz, rekla je. Poli. Jazz joj je pogledala dok je pekla još farinate i namrštila se. Puštate da koristiš njegovu kuhinju? Jazz, hoćeš da sedneš? Rekao je Ruben. Malo smo zauzeti ovde. Jazz se zanosno napućila, ali pridružila se drugim surferima koji se okružili kao kraljicu. Bože, devojka ti je prelepa. Izlanula se Poli bez razmišljanja. Začudo, Ruben nije odgovorio. Za ručak su imali pržene jastoge s belim lukom i limunom na podlozi od sveže ljutkaste rukole. Svi su obilno jeli, šablje savršeno išao uz jelo, vrelo sunce i neobuzdane šale između surfera, dok su pričali o Hanging Tenu i Sex Vexu i drugim izrazima vezanim za surfovanje koje Poli nije razumela. Shvatila je da uživa. Posle jela i kafe i velike kutije američkih bombona koje je Ruben podelio, momci su ponovo krenuli u vodu. Umeš li da surfuješ? Pitao je Hakl. Da, odgovorila je Poli. Imam savršen surferski stas, zar nisi primetio? Slegao je ramenima. Čini mi se čudnim da si odrasla u Cornwallu, a ne surfuješ. Pa odrasla sam u Devonu. Služavka se vratila, primetila je Poli i neupadljivo raščišćavala oko njih. Zamislite samo da to neko radi za vas, a vi čak i ne primetite. Hvala,
reče je Poli. Devojka je brzo podigla pogled, zatim se vratila poslu. Stvarno, rekao je Ruben, moraš surfovati, čoveče. Deluje teško, odgovorila je. Ne mislim na surfovanje, podsmehnuo se. Očigledno u pitanju metafora. Nisam shvatila, rekla je. Moraš pratiti svoju zvezdu. Čuo si za taj izraz. Ili nekim slučajem američki? Sa suprotne strane stola osjećala je kako se Hakal podrugljivo osmehuje na njen odgovor. Kao i sve najbolje dušo, odgovorio je Ruben uz namigivanje. Da, moraš slediti svoju zvezdu. To je jedini put u životu. Moraš raditi ono što voliš. Kad shvatiš šta voliš da radiš, radi to što bolje možeš. I sve će biti sjajno i možeš surfovati. I to će te usrećiti. Šta tebe čini srećnom? Slegla je ramenima. Pretpostavljam, pa mešanje hleba. Mešanje. Ali ne znam mogu li to raditi stalno, kao posao. Zar to ne bi uništilo zabavu? Šta, što bi ti plaćali da to radiš? Pitao je zapanjeno. Bože ne, tako je još zabavnije, zar ne shvataš? Pogledala oko sebe. Možda, rekla je. Dobro je ako je tvoja zvezda hakovanje kompjuterskih sistema koje spašava američku vladu od kineskih kradljivaca autorskih prava. I donese ti milijarde, ubacio se Hakal. To pomaže. Moja zvezda meni donosi oko $2 po tegli. Ruben je slegao ramenima. Nije važno, srećniji si ovde nego onako zarobljen u savani, je li tako? Kao da je neko odjednom otvorio vrata frižitera. Raspoloženje je splasnulo. Hakl se sledio i okrenuo glavu prema moru. Ruben kao da ništa nije primetio. Zavladala je veoma duga tišina. Konačno je Jazz protresla dugu kosu i ubacila se u razgovor. Da, ja sam pratila svoju zvezdu i vidi gde sam završila. Ruben ju je oštro pogledao. Poli je pomislila da je verovatno trenutak da krenu. Hakl je odmah prihvatio predlog. Dok su se vozili kući nisu mogli razgovarati od buke, ali Poli je imalo čemu da razmišlja. Hakl se oporavljao od nečega, to je bilo jasno. A Ruben je bio neobičan lik, potpuno nesvestan onoga što ljudi misle o njemu ili šta on sam govori. S druge strane, ono što je rekao o tome da treba raditi ono što voliš. Da li bi mogla? Hvala, rekla je Haklu kad su stigli. Zanimljiv ti je prijatelj. Podigao naočare. Dopala si mu se, rekao je. To se ne događa često. Nije baš bio ljubazan prema svoje devojci. Hakl se nasmešio. O, nije mu to devojka. Sve vreme je okružan ženama. Zanima ih lova sigurno. O, izustila je. To je... Opa, nisam nikad pomislila, stvarno, novac? Ali tako je zanosna, mogla bi da ima koga hoće. Ne znaš dok ne doživiš, rekao je Hakl. Život ume da bude težak, ljudi moraju da se snalaze da bi preživeli. Pa da, znam to, rekla je, nemaj svi dar kao što je tvoj. Trebalo je vremena da shvati pohvalu. Stvarno, rekla je crveneći. Slegao je ramenima. Da, potvrdio je. A onda kao da se na tren postideo i pružio je ruku ka zadnjem delu motora. Uf, rekao je, kupio sam ti ovo dok si brisala suze u parku. Pružio je malog plišanog tupika. O, izustila je. Osjećala se veoma nesigurno i potreseno kad ga je uzela. Hakl nije pio vino za ručkom, ali ona jeste. Hvala. Sviđa ti se. Nisam bio siguran hoće li to poboljšati ili pogoršati stvari. Dogod ga ne nazovem Nil 2 i ne stavim u kutiju, rekla je. Ne, hvala, hvala ti. Haklu kao da je laknulo, a istovremeno kao da se postideo. Lepo sam se provela danas, izjavila je. Sigurna sam da Ruben nije imao nameru da bude nepristojan. Naprotiv, rekao je Hakl, to mu spada u hobije, ali navikao sam na to. Ovlašio je poljubio u obraz. Motor se upalio uz uobičajenu grmljavinu i ona je gledala, stežući mekog tupika, čitavim putem kroz popločanu ulicu, sve dok joj nije nestao iz vida.